Tako da uvek ima nade, moramo se snaći prosto. Krenite da se malo muvate, da do kraja večeri neko bude u vezi sa nekim, nemojte ovako da ostanemo raspareni, molim vas, znaš. Jao, nemoguće. I da vam kažem, i tako ja lutala mnogo u tim mojim ljubavnim vezama, u potrazi za tim nekim pravim, vidim odneo vrag šalu, razumeš. I rešim jednog trenutka, ima dosta godina već, da uradim jedan ozbiljan test iz psihologije na temu kako odabrati idealnog muškarca za sebe, partnera, jel te? Ozbiljan test krajnje, onako, na Facebooku, bio je na Facebooku, da. Ali stvarno, evo, recimo, prvo pitanje, kaže, zamislite vaše idealno veče sa partnerom. I sad ponuđeni odgovori, kaže, pod A, šetnja uz obalu mora.